ovog leta. Maxi ima neodoljivu ponudu koju će svi obožavati. Iskoristi 50% popusta na drugi isti proizvod baš po tvom ukusu. Uživaj u velikom izboru svih piva od 0,33 litra. Izaberi omiljeni čips iz naše bogate ponude. A za ukusan obrok čekajte sve mesne paštete i mesni naresci. Jer kada kupiš jedan, drugi isti proizvod je upola cene. Tako dobro, tako Maxi. I ne moraš da čekaš akcije. Naša plava ponuda ti nudi više od 800 kvalitetnih proizvoda svakog dana, po uvek niskoj ceni.